Daj ga tamo iza. Tamo iza tebe, jedino tamo ne radi. Sve radi. Daj ga vamo. Ovo je osnovno, nemam ove hajice. Staviš stare. Daj razmontiramo šta ne radi. Za šta mu je taj gornji, to je nosač. To je ova kočnica. Kočnica onaj gore. Kočnice sigurno. Jesi? Ne, pođi tamo. Da. Naše vreme odavno prošlo. 17:49.